Reč ima Miloš Parandilović. Pomaže Bog napredna mafijo. Kako je Vučićev kartel ovih dana? Vidim, samo malo mira, nema razloga za nervozu, nema razloga za strah, sat otkucava, decembar se bliži, srećemo se opet, gospodo. Samo ćemo da vidimo s koje ćete strane biti. Molio bih da predsedavajući, pošto je vrlo precizan kad su njegovi poslanici u pitanju, malo zavede red u ovoj sali. Ako neko ima potrebu da vodi polemiku sa mnom, izaberite emisiju, sagovornika, voditelja, šta god hoćete i televiziju. Ali molim vas da se malo suzdržite. Dakle, ovaj budžet kao i rebalans budžeta služi ni za šta drugo nego da opljačkate Srbiju, da zadužite buduća pokolenja, a da vi izađete bogatiji na kraju mandata. I to je čitava filozofija politike koju vi sprovodite punih 11 godina. 60 tačaka ste sabili u jednu i sad tražite ozbiljnu raspravu ovde, da mi po par minuta imamo da pričamo o toliko bitnih tema. Dakle, jedina suština, ponavljam, vaše politike jeste da vi izađete bogatiji, sa milionima kvadrata, milionima evra na računu, a da građani izađu što siromašniji. I onda da Siniša Mali sa predsednikom u predsedništvu uči Srbe kako da jedu sendvič sa parizerom i majonezom. Ja ne znam šta je sledeće, da nas učite kako da jedemo splačni ili da kljucamo zrnevlje. Jel to, gospodine Mali? Podignite glavu jednom u životu, ispravite kičmu. Ja samo se pitam gde nalazite ove ljude koji u Vladu postavljate. Ja bih morao nebo i zemlju da prevrnem da nađem ovakve likove koje vi postavljate i u ministarstva i u parlament i punih 11 godina vi se sprdate sa ovim narodom. Sve ste obesmislili. Doveli ste Kineze u Bor, poklonili ste im Bor, prave svoj privatni grad, poboli su zastave tamo. Srpske rude dajete za 3% rudne rente, najniže na svetu. I hvalite se nekakvim uspesima. Pa lako je biti uspešan kad ste uhvatili budžet Srbije i sisate ga punih 11 godina. Pa vama neko da Sjedinjene Američke Države da upravljate godinu dana, vi bi ih doveli do bankrota. Dugove, i to građani Srbije moraju da znaju, koje vi pravite danas, vraćaće pokolenja. Mi danas još Brozove ne možemo da vratimo, za vaše će nam trebati 100 godina. Da biste vi vozili skupa kola i jahte, imali ljubavnice i vodili žene i supruge po safarijima. Srbiju ste doveli do prosjačkog štapa i sad je učite kako da jede splačine i da uživa u tome. Penzionerima delite 20.000 pred svake izbore i računate da će svi da legnu na to i da kupujete. Istina je spora, ali će se saznati i u Srbiji, a vi ćete za ovaj zločin protiv svog naroda i protiv svoje države odgovarati. Ni okupatori se nisu ovako ponašali sa Srbijom kako se vi ponašate u ovih 11 godina vaše vladavine. Apokalipsu ste napravili ovde. Nemaština nam je postala svakodnevnica. Sad se idete slikate po rafovima. Šta je moja cena? Najniža cena. Srbi treba ekonomski tigar da pristane na najniže cene. Od čega smo mi, od koje smo mi to države u regionu jači? Od koje? Navedite mi jednu. I ekonomski i u bilo kom drugom smislu. Jedino što možete je da zadužujete Srbiju, da se pljačkate, da se bogatite, da držite veštački kurs evra. To je sve što vi možete. Vi ste najveći pljačkaši u istoriji Srbije. I završit ću sa stihovima: od postanja nije srpska rasa takav čopor od Gajila pasa. Odgovaraćete za sve ovo. Odgovaraćete za zločin pred svojim narodom kad tad. Vreme će doći, niko od vas neće smeti da se pohvali da je bio naprednjak. Doći će to vreme, kad god da se desi. Verujte mi.